Drugo predavanje u ovoj sedmici u kojoj neće biti laboratorijskih vežbi, već samo dva predavanja da bismo stigli da završimo sa kompletnim gradivom, se odnosi na senzore. Do sada su obrađene lekcije merenje električnih veličina prvi deo i merenje električnih veličina drugi deo. I negde u poslednjem predavanju smo se dotakli teme senzora i recimo kako izgledaju nekakva merenja na termistoru, na force sensing resistoru, znači na otporniku koji je, koji menja svoju otpornost u odnosu na silu, odnosno senzoru sile ili rekli smo tamo pritiska, pošto je pritisak mera sile po jedinici površine. I sad bi trebalo nešto ukupno da kažemo, odnosno da pređemo deo gradiva koji se odnosi na senzore. Gradivo koje pričamo u ovoj lekciji je pokriveno skoro u potpunosti udžbenikom, čiji sajt vam je dostupan ovde. Veći deo slika sam preuzela odatle, ali deo ilustracija su takođe preuzete iz materijala za merne mostove sa katedre za elektroniku. Na slici je jedan kapacitivni senzor koji se nadam da ćete imati priliku da koristite u laboratoriji tokom drugog ciklusa laboratorijskih vežbi. E sad, merna traka je najčešće korišćen i opisivan senzor i nekako mi je nemoguće da započnem lekciju o senzorima, da ne počnem sa mernom trakom i ako pogledate bilo koje neke druge materijale koje se odnose na senzore, bilo da su sa našeg fakulteta ili sa nekih stranih univerziteta, vidjet ćete da uglavnom priča o senzorima počinje sa mernom trakom. Merna traka je zapravo jedan vrlo jednostavan objekat i možemo reći da ona menja otpornost kada menja nekakvu svoju dimenziju ili kada dolazi do nekakve njene deformacije. Ona meri deformaciju objekata, to možemo slobodno da kažemo, ovde data definicija direktno sa Wikipedije. I izumili su je Simons i Raj 38. godine, znači negde početkom, boga mi skoro pa polovinom 20. veka. I ono što vi najčešće ćete videti mernu traku, ona dolazi u različitim oblicima, ali vrlo često se ona nalazi na jednom fleksibilnom materijalu, da kažemo foliji, na kome postoje određeni kontakti i koja dolazi u određenom paternu, znači taj obrazac kako su ti kontakti štampani i sam materijal merne trake na toj foliji je vrlo karakterističan i možete ga vidjeti na ovoj slici dole. Kako se objekat za koga zalepimo mernu traku deformiše, tako se menja dimenzija merne trake i samim tim to izaziva nekakvu promenu. Ta promena se meri pomoću Wheatstonovog mosta, zato ponovo spominjemo one materijale za merne mostove. I ovo je jednostavan merni most, ako se sećate, merni most za merenje sa jednosmernim napajanjem. I ona menja svoju otpornost. Znači, kada biste na ove krajeve doveli mernu traku kao jedan od otpornika Wheatstonovog mosta u jednu od onih četiri grane, vi biste mogli, ako se sećate kako smo merili putem termistora merenje sa mernim mostom kada se on izvodi iz ravnotežnog položaja, tako biste isto mogli da izvedete iz ravnotežnog položaja i merni most u kome se nalazi merna traka. Naravno, tu postoje i neke druge specifičnosti koje su vezane za merenje mernom trakom, ali ovo je, da kažem, jedna jednostavna. Najčešće se ne koristi naponski razdelnik za merenje sa mernom trakom, iako principijalno vi to možete teorijski da uradite. Merna traka je promenljiv otpornik, ako je stavite u naponski razdelnik, vi ćete izmeriti nekakvo RX ili RX u vremenu, pošto se merna traka menja u zavisnosti od toga kako je deformišemo, na koji način teku te deformacije nje, odnosno objekta za koji je povezana sama merna traka. Ali postoji jedan problem sa naponskim razdelnikom. Prvi je što naponski razdelnik nije dovoljno osetljiv kao merni most. Drugi je što iz mernog mosta najčešće možete vrlo jednostavno da radite pojačanje i pričat ćemo o tome nešto kasnije tokom ove lekcije senzori. A treći razlog je što je osetljivost, ako se sećate, osetljivost sam spominjala na prethodnim predavanjima, veća za merni most. Znači, merenje sa mernim mostom ima niz pogodnosti ako ga poredite sa merenjem sa
naponskim razdelikom kakav ste vi koristili na laboratorijskim vežbama. I kad već pričamo toliko o mernim mostovima, ovde možete da vidite jedan Wheatstoneov merni most. Mi nismo trenutno ucrtali mernu traku, zato što postoje različiti merni mostovi gde možete da imate jednu, dve ili čak više mernih traka. Merna traka se na engleskom kaže strain gauge i to je jedan rezistivni senzor, to je otpornik promenljive otpornosti, čija se otpornost menja kada se menja naprezanje ili kada dolazi do nekakve deformacije samog materijala. Princip rada merne trake se zasniva na tenzootpornom efektu. Znači, promena otpornosti žice, na primjer, pri njenom istezanju, e, to vam je taj tenzootporni efekt kada se žica rasteže i kada prilikom toga dolazi do promene njene otpornosti. Kako dolazi do naprezanja objekta, vidjet ćemo kasnije nekakve ilustracije. Folija na kojoj se nalazi merna traka se deformiše i električna otpornost materijala merne trake se menja. I pošto onda vi imate otpornost koju možete da merite promenom napona, najčešće rekli smo u Wheatstoneovom mostu, onda vi možete da pratite kako se menja promena otpornosti, to jest promena naprezanja objekta i promena same dimenzije merne trake. Naravno, postoji za te silne transformacije koje vi sad imate iz jedne veličine u drugu, koje nalikuje onome što je bilo sa termistorima na prethodnom predavanju, postoji faktor naprezanja ili gauge faktor koji može da se koristi zajedno sa samom mernom trakom. Ako se setite, pričali smo već od one tanke folije, odnosno filma ili poluprovodnika koje se... za koji se prišvršćuje za objekat čije se naprezanje meri, znači to je ta traka. I merna traka obično dođe u tim nekim malim trakama veličine nokta, na primjer, vrlo su diskretnih veličina. I ono što vi treba da uradite, treba da zalepite mernu traku za odgovarajući objekat. E sad, mi se uglavnom bavimo ovim električarskim delom, da kažem kako izvršiti merenje, kako napraviti program, koje kolo iskoristiti, da li naponski razdelnik, da li koristiti Wheatstoneov most. Wheatstoneov most ima također jednu dobru pogodnost, može da vam kompenzuje, da vrši temperaturnu kompenzaciju, pošto otpornici su poznati po tome što su osetljivi na promenu temperature. E sad, to je odlična stavka ako imate termistor, ako imate senzor temperature, a jako je loše ako, na primjer, imate mernu traku. Mi želimo da se otpornost merne trake menja samo kad se menja naprezanje, a ne želimo da se menja njena otpornost prilikom promene temperature. Pa je zato merni most jedno odlično električno kolo koje možete da koristite za merenje sa mernom trakom. Takođe, mi se bavimo onim delom da li ćete koristiti koji mikrokontrol, da li ćete koristiti Arduino ili nekakav C kod, da li ćete od toga praviti Python kod, analizirati dalje signale. Međutim, postoji jedna cela druga grana, da kažem, koja se bavi time gde zalepiti i gde postaviti na vaš objekat samu mernu traku. I druga stvar, čuli ste, prva stvar koju sam rekla, zalepiti. Mernu traku treba zalepiti i treba jako voditi račun o tome. Mernu traku ne možete da lepite običnim komercijalno dostupnim lepkom ili super lepkom, zato što da bi merna traka merila pravilno, njena deformacija mora da prati deformaciju objekta. Tako da super lepak bi bila neka kruta veza između merne trake i objekta i onda ne biste mogli dobro da merite deformaciju samog objekta. Znači, postoje posebni lepkovi, odnosno materijali koji se koriste za lepljenje merne trake za odgovarajuće objekte koji mogu da se, koji su u primjeni. Da kažem, i postoje različite konstrukcije. Najčešće ja imam merne trake u laboratoriji, ali imam ih uglavnom za pokazivanje studentima. Malo je nezgodno sa ovom kamerom da pokazujem, jer to su zaista jedne mini folije. Međutim, ja nikad nisam merila sa tim mini folijama, uglavnom imam već nekakve metalne konstrukcije koje možete gotove da kupite. Najčešće se merna traka koristi za merenje težine, merenje sile i onda imam te gotove konstrukcije koje mogu dalje da postavljam u most ili koje su već uvezane u most gde ja samo merim ravnotežu mosta ili dovodim napajanje. Znači, ono što je jako važno, važno je da kada postavite mernu traku na objekat, za pravilno merenje budete sigurni da je to urađeno na jedan profesionalan način, prvo da je postavljeno na pravo mesto na objektu, a drugo da je postavljeno tako da
prati promene u dimenzijama objekata. Mernih traka, pored tih koje su par milimetara kakvi ja imam u laboratoriji, postoji od par centimetara. I ono što treba da znate za njih, to je ova, ono što sam spomenula na posebnom slajdu, vrlo specifična konstrukcija. Znači, postoje terminali, mislim da su malo pre bili ovde, vidite, to su ta dva terminala koji se vezuju za žice i dodaju, da kažemo, u nekakav Wheatstoneov most ili u granu Wheatstoneovog mosta. I ono što treba da znate jeste da ako vi rastežete mernu traku, znači, bukvalno nekako je, ovako dovodimo, imate mernu traku koja je ravna i mi je savijamo kao što je urađeno pod ovom tačkom B, onda imate veću promenu otpornosti. Međutim, ako je ugibate na ovaj način, znači imate ravnu mernu traku i vi je savijete u suprotnom smeru, dobit ćete manju promenu otpornosti. Šta to znači? To znači da promena otpornosti u zavisnosti od smera promene dimenzija ove konkretne folije i ovog načina štampanja merne trake nisu isti. Znači, mogu da se menjaju. Takođe, trebalo bi da znate da merna traka manje reaguje, recimo, na neke druge bočne promene svog deformiteta. Zašto vam ovo kažem? Zato što ova konstrukcija, kako je merna traka u obliku ove žice naštampana na tu foliju, gde imate dva terminala i gde su ovde složeni, kako da kažem, na relativno maloj površini, je složen na relativno velika dužina same žice, odnosno merne trake, i ta fizička konstrukcija omogućava da imate najbolju senzitivnost, to jest osetljivost, prilikom promene ove dimenzije kao u tačke B. To ne znači da vi ne možete da koristite mernu traku na drugi način, ali ako hoćete optimalno da iskoristite senzor, da najbolje merite promene koje vam taj senzor nudi, onda je idealno da ga koristite kao u opciji B. E sad, merna traka može biti doći u različitim oblicima i može vam pomoći da merite različite deformacije. I sad zamislite, ovo je jednostavna merna traka i ovde su vam date neke strelice u kom smeru se mere te deformacije. I rekli smo da u ovim smerovima, recimo, najveća je deformacija. Potom vi mernu traku možete da stavljate u određene krugove pa da merite različite istezanja. Možete da stavite, na primjer, dve merne trake na jednu polugu pa da merite istezanje u oba smera. Takođe, možete da mernu traku na sam objekat ili na samu foliju štampate pod različitim uglovima, pa onda da imate, tako da kažemo, dijagonalne transformacije koje mogu dalje da se prate. Jedna zanimljiva konstrukcija je prikazana ovde na slici. Znamo da merna traka, zapravo kad se ugiba, odlično meri, ali ako obe postavite u dva različita smera, onda možete u četiri smera jako dobro da pratite merenje deformacija. I naravno, mnoge druge stvari. Ja ovde nisam stavila, ali ako je merna traka štampana na folije, recimo ovo su neke opcije, ali ako merna traka dolazi, otkud znam, na objektu, pa vi taj objekat uvrćete, zavrćete, savijate, uvijate, zavijate. Znači, niz stvari koje možete da radite sa objektima i bukvalno shvatite ovo kad kažemo deformacija, mogu razne deformacije da se koriste. Ono što je i dobro i loše, karakteristika merne trake najčešće jeste linearna i to je dobra osobina. Pričali smo o tome da karakteristika senzora i treba da bude linearna i ako nije, to se uči na različitim kursevima, na signalima se uči, na senzorima i aktuatorima. Kako možete da linearizujete karakteristiku senzora, što je jedna vrlo dobra veština. Međutim, ono što je loše, to je da je merna traka linearna samo u jednom jako uskom opsegu, od 1 do 10% najčešće od maksimalne vrednosti, i zato se u praksi, vidjet ćete, vrlo često je njena upotreba, odnosno primjena, u opsezima u kojima ona ima linearnu karakteristiku, što znači da služi za merenje relativno malih deformacija, za merenje promjena relativno malih deformacija. Ako se sećate, kada smo radili i crtali karakteristike kroz zadatke i ove i prethodne sedmice vezano za termistor, kako izgleda zavisnost temperature termistora od otpornosti, možda ste primetili da i tamo ne postoje linearne zavisnosti, ali da na određenom radnom opsegu, na određenim opsezima mi možemo da kažemo da ovde postoji linearna zavisnost. Jedna jako zgodna varijanta koja može da se koristi
i ja ću probati da vam pokažem kako izgleda ovaj slajd. To je temperaturna kompenzacija merne trake i ona je jako važna. Znači, ja sam već... samo sekund. Ja sam već rekla da je temperaturna kompenzacija jako važna i da vi možete, ako nju primenite, da merite tako da vam temperatura ne utiče na promene otpornosti same merne trake. Inače, promena temperature je bolna tačka svih rezistivnih senzora. Senzori koji su nastali na osnovu promene otpornosti otpornika se zovu, jel te, rezistivni senzori koji se zasnivaju na tom principu. E sad, kod termistora to nam je poželjno, zato što prosto termistor meri... termistor meri temperaturu, međutim, kada pričamo o nekim drugim drugim mernim trakama, drugim rezistivnim senzorima, onda to uopšte nije tako jednostavna osobina i ona može da smeta. E sad, jedna od pogodnosti zašto se koriste merenja unutar mernog mosta jeste da se poveća osetljivost i da se napravi temperaturna kompenzacija. Zašto? Pa setite se samo kako izgleda jednačina za ravnotežu mosta. Znači R1, ja ću sada da podelim ponovo prezentaciju da mogu samo da pokažem taj deo, pa onda idemo na ovaj sajt koji sam iskoristila. Znači, ako imamo Wheatstoneov most i kažemo R2 puta R3 jednako R1 puta R4, zamislite da je R4 ta nepoznata otpornost, znači R4 jednako je Rx i jednako je R2 puta R3 kroz R1. E sad zamislite da je R3 takođe jedna merna traka koja se ne deformiše. Znači, ta traka je potpuno statična, R3, R4 se samo deformiše. I R4 kaže, ta merna traka statična puta R2 kroz R1, je li tako, tome je jednaka njegova otpornost. E sad, ova traka koja se ne deformiše, ako dođe do neke promene temperature, pošto su ova oba otpornika u istom mostu, oni će da se promene podjednako. Pa ako oni imaju linearnu zavisnost, recimo R3 se promeni, usled promene temperature, onda će i R4 da se promeni. I onda ovaj izraz će nekako ući ta kompenzacija na sam izraz za R4, to jest Rx, vam neće uticati promena temperature. E sad, ono što bih voljela s vama da podelim, to je ovaj All About Circuits site na kome su pokazani ti merni mostovi, pa koga to bude više zanimalo može da ode na ovaj sajt, link je dat u prezentaciji. Znači, ono što je ovde jako zgodno nacrtano, to je kako izgledaju merne trake, znači da se meri sama otpornost između ove dve tačke i da imate promenu pozitivnu i negativnu promenu otpornosti, znači u zavisnosti od deformacije ta otpornost može da se menja tako što raste ili opada. I ono što je zanimljivo, ova merna traka, ovde kaže insensitive to lateral forces, nije ona baš toliko neosetljiva na ove bočne sile i na bočne deformacije, ali se značajno manje menja i značajno je manje osetljivost, je li tako? Nije u potpunosti insensitive. I ono što možete da vidite je naravno kako izgleda taj merni most. Mi smo već rekli Wheatstoneov merni most, ovo je samo jedna malo drugačija šema od onih koje ste vi već imali priliku da vidite. Ako na jednoj grani, recimo R4, malo pre smo rekli grani, dodamo strain gauge ili mernu traku, onda možemo da izmerimo primenom ravnoteže mosta, na primjer, koliko je to Rx. Međutim, ono što takođe treba da imamo na umu, to je, ako se sećate onog mosta, Kelvinovog mosta ili Thompsonovog mosta, kada smo merili relativno male otpornosti, pa su onda uticali efekti od kabla, znači vodite računa da kablovi koji koriste unose neku promenu i unose neku otpornost u vaš merni sistem i da morate na neki način njih da kompenzujete. Koji je način da to uradite? Pa pričali smo o tome. Najjednostavnije, uzmete unimer, spojite ga za vašu mernu traku, proverite koliko je pokazivanje tog unimera, onda spojite kratko samo, ako se sećate, samo spojite kratko krajeve ovih R-wire i onda će vaš unimer da izmeri R-wire 1 plus R-wire 2. Tu vredno zapamtite, oduzmete od ukupnog merenja i na taj način ćete kompenzovati za ove promene koje mogu da vam izazovu žice. Inače, jako je važno da znate da otpornost žice može da utiče na merenje
upravljanje sa mernom trakom unutar mernog mosta. Naravno, tu postoje različiti načini kako to možete da izbjegnete. Recimo, postoje obavezivanja, mi se time ne bavimo na predmetu, ali prosto da bude da ste čuli negde, three wire quarter bridge strain gauge circuit, znači trožična četvrtina, da kažemo, mosta sa mernom trakom, da kažemo da se tako zove električno kolo. Pričali smo o temperaturnoj kompenzaciji, malo pre sam vam rekla da je jako zgodno kada imate izraz za mernu traku, odnosno njenu otpornost, koja zavisi od otpornosti druge merne trake, koja se ne deformiše i gde se obe nalaze izložene istim uslovima, to jest obe se nalaze recimo na sobnoj temperaturi, ako već pričamo o nekakvim uslovima merenja unutar u laboratoriji. Naravno, vi imate druge varijante vezivanja, rekli smo, pošto postoje ova otpornost otpornika, kako možete da vežete dve merne trake unutar mosta. I ono što smo rekli, jedna je unstressed, druga nije stressed. Ovaj most koji vidite i koji sam ja malo pre i usmeno opisala dok nismo otvorili ovaj sajt, se naziva half bridge ili polumost, zato što se u njemu nalaze polovina čine merne trake, a polovina čine ovi klasični otpornici R1 i R3. I ovde je dat primer kako recimo možete na nekom konzoli ili kako da je nazovemo metalnoj držci, da implementirate merne trake na taj način da one mogu da mere određene deformacije. I sad zamislite da smo ovde doveli silu i da se polako ova opruga koja je ovde vezana za neki zid, da ga tako nazovemo, ili neku stabilnu podlogu, da ona počinje da se savija pod uticajem sile. To savijanje će biti ubeleženo dobro na ovoj plavoj mernoj traci, strain gauge 2, ali neće biti dobro ubeleženo na ovoj crvenoj mernoj traci. Zašto? Zato što se traka ne deformiše u tom smeru i onda vi ćete moći da merite različita merenja. Takođe, one obe mogu, znači ako recimo ih tako postavite da se obe deformišu, ali tako što jednoj raste otpornost, a drugoj pada otpornost, ja ovde recimo ne vidim kako su one postavljene na ovom konkretnom konzoli, ali na ovoj slici su one postavljene tako da kada delujete silom, obe se deformišu, s tim što na jednoj otpornost raste, a na drugoj otpornost pada, i onda možete da dobijete, jel, odgovarajuću funkcionalnost. Takođe, vi možete da dodate dve merne trake od kojih se dve mere deformaciju, dve ne mere, i ovo je full bridge ili pun most koji koristi, naravno, pošto je full bridge, pun most, 100% su samo merne trake, se nalaze unutar Wheatstoneovog mosta. Ko želi, može više da pročita u ovom članku, meni se članak jako dopao, a malo je nezgodno da kopiram slike odatle, ali eto, pogledali smo zajedno sajt, pa ko želi može da pogleda za neke druge detalje. Ok, ovde vam je link na slajdu 7. E sad, koji je princip rada merne trake? Mi smo već na vežbama prošle sedmice komentarisali malo princip rada i kako možete da izvedete različite izraze vezane za mernu traku, ali ono što smo rekli da je glavno, to je otpornik, rezistivan senzor koji zavisi od nekog ro, koja je specifična otpornost, zavisi od dužine žice L, zavisi od R poluprečnika žice i od S površine poprečnog preseka žice. Pa na neki način možemo sad to da promenimo, da S kažemo R na kvadrat pi, i gore ostaje rho puta L. Ono što smo takođe spominjali na vežbama, da prilikom istezanja žice dužina postaje, dužina se uvećava za delta L, je li tako? I dolazi do smanjenja poluprečnika delta R. To je negde logično, imate nekakav valjak, zamislite sada ga rastežete, taj valjak povećava svoju dužinu, ali negde smanjuje svoj poluprečnik, odnosno obim. I onda možemo da definišemo delta R kroz R je jednako minus ovo mi, Poissonov koeficijent, delta L kroz L. I to kada stavimo u prethodni izraz, ovde možemo da svedemo nekakvu relaciju koja kaže da je delta R kroz R jednako delta L kroz
Zell, gde puta, jedan je konstanta, dva mi je takođe konstanta Poissonov koeficijent, i delta rho kroz rho kroz delta L kroz Zell je koeficijent piezorezistencije, izražava promenu otpornosti, specifične otpornosti žice usled naprezanja. I možemo da kažemo da oni dalje predstavlja konstantnu veličinu, pa ceo ovaj izraz u zagradi može da se predstavi sa K. K zavisi od materijala od kojih je sagrađena ta žica i najčešće kaže se za metalne trake, K je jednako 2. I onda možemo na kraju da svedemo izraz da je delta R kroz R jednako K, to jest 2, puta delta L kroz L. To znači da promena otpornosti zavisi od promene dužine žice. I to je zapravo ono što se desilo. Ako se sećate onih folija, kako izgledaju te žice, su naslagane tako da stane relativno velika dužina žice na relativno maloj površini, i kada dolazi do deformacije, dužina te žice se menja i samim tim menja se i otpornost same merne trake. I ovde imate relaciju koja to pokazuje. Ova relacija je linearna, prema tome veoma je zgodna. Naravno, ovde smo uveli neke aproksimacije tako da ta relacija bude linearna samo u nekakvom opsegu. E sad, pošto bi trebalo da vam kažem o nekim primenama mernih traka, ja sam odabrala mernih traka ima, da znate, svuda oko nas, ali pošto se ja bavim biomedicinskim inženjerstvom, to je negde moja primarna oblast, onda sam htjela da vam dam neke primere gde se koristi merna traka u biomedicinskom inženjerstvu. Ono čemu merna traka inače služi, to je da se prilikom merenja promene otpornosti proceni deformacija tela za koje je pričvršćena merna traka, i one su, i one mogu, znači ne samo da mere deformaciju, čisto da znate, u zavisnosti kako vi konstruišete taj senzor, znači vi možete od merne trake da napravite senzor za merenje ubrzanja, pritiska, protoka fluida, i jedan jako zanimljiv senzor koji se najčešće proizvodi ga jedna firma u Velikoj Britaniji, ali se on izrađuje uglavnom po porudžbini i samim tim je jako skup, a vidjet ćemo kasnije koje su te njegove, da kažemo, pozitivne osobine i mane, to je merač ugla ili elektrogoniometar. E sad, ovi elektrogoniometri su posebno namenjeni merenju uglova na ljudskom telu, i ovde vidite jedan koji je pričvršćen za članak. I ovde ima jedna kutija, kao što vidite, koja je pričvršćena za ovaj deo, i ovde postoji drugi deo, ovaj deo je savitljiv, i ovde postoji drugi, da kažemo, rigidni deo, i postoje konektor, i ovde ima konektor za dve ose koje mogu da se kreću u dva smera, ovde je vezan samo jedan konektor, i taj kabel dalje ide do samog uređaja ili neke jedinice za merenje signala. U toj jedinici za merenje signala mi imamo u laboratoriji električan je uređaj, radi na bateriju, ima nekakav displej na kome može da vam napiše ugao u stepenima koliki je, i unutar samog uređaja se nalazi merni most. Znači, merni most služi da se izbalansira i onda se odredi ugao pod kome se noga nalazi. Ovo je recimo kada neko podigne se na prste, ugao je potpuno drugačiji kada se neko je nekome peta podignuta, peta na zemlji, a podignuti prsti, znači to je potpuno drugačiji ugao od ovoga. Sad, jedan od problema koji postoji, iako se ovi goniometri prave, da kažem, skoro pa po narudžbini, za različite delove tela, znači možete da ih kupite u vrlo malim dimenzijama za prste, onda postoje veće dimenzije za recimo kuk, merenje ugla u kuku, u butini, na leđima. Ono što je jako nezgodno, to je da oni moraju da budu jako dobro pričvršćeni. I ovde je zapravo na fotografiji jedan primer iz laboratorije gde nije dobro pričvršćena merna traka. Zašto? Zato što ovaj segment i ovaj segment moraju da budu pod pravim uglom i onda da mere deformaciju odnosno na pravo ugao. U redu, ovde nemamo mirovanje noge, znači ovde je trenutno podignuta peta, ali sve jedno ova traka s kojom je zalepljena, da kažemo, i kablo i ovi elementi nije dobra, jer kao što vidite, ovaj senzor je pod uglom zalepljen, ne bi trebalo da bude pod uglom zalepljen. E sad, kad sam već dala sliku kako ne treba lepiti ovaj senzor, htjela sam da dam i sliku kako ga zapravo treba zalepiti. Ovo je jedno merenje malo nezgodno iz ugla što vi morate da napravite takvo merenje da
da ne može, recimo ako neko nosi široku odeću, ne možete, iako ovi senzori mogu da se lepe na odeću, oni mere samo ugao u kuku, u kolenu i u skočnom zglobu, ali bi trebalo da odeća bude što uža, po mogućstvu neki ovaj, nešto za trčanje ili tako. I ono što možete da vidite koliko dobro zapravo su ovde pozicionirani goniometri, znači gde su oni zalepljeni sa obe strane i vrlo čvrsto, vrlo stabilno stoje, tako da oni omogućavaju merenje uglova u više osa. Ovde su za svaki od njih, ja ne znam da li vidite, svaki ima dva konektora i samo smo jedan konektor spojili, samo jedan, jednu osu merili. I ovo je vrlo zgodno, zato što sistemi koji se koriste recimo u biomedicinskom inženjerstvu za merenje uglova tokom hoda i za proučavanje hoda su najčešće laboratorijskog tipa, odnosno da vi na čoveka stavite različite markere, da li su aktivni ili neaktivni, imaju puno vrsta markera, i onda ga postavite u jednu prostoriju koja je pokrivena, gde vidno polje pokriveno određenim kamerama, najčešće su to infracrvene kamere, i onda te kamere snimaju različite pokrete i vi iz tih pokreta zaključujete o detaljnom položaju vašeg ispitanika u prostoru, kako se on kretao i tako dalje. Međutim, ovde ima niz problema, recimo ako imate takvu laboratoriju zato što želite da merite nečiji pokret dok on, ne znam, trči, hoda, slobodno se kreće. I jedan ovakav sistem, sad se ovde ne vidi kutija na koju bi trebalo da se povežu ovi kablovi, jedan takav sistem zapravo može da se stavi na nekoj torbici oko ispitanika ili oko u rancu, nekom manjem rancu, gde on može da krene da trči, recimo da ispitujete neke njegove biomehaničke osobine tokom trčanja. Tako da su ovi senzori jako pogodni, to je jedina zamena koju imamo za merenje ugla u odnosu na taj veoma skup i robustan sistem merenja sa kamerom koji pokriva zapravo jako mali prostor, samo tu prostoriju u kojoj se nalazi instaliran sam sistem. Šta je problem? Tačnost ovih sistema nije velika i ona je negde plus minus 2 stepena, a životni vek je takođe ograničen i oni su vrlo osetljivi na habanja. Znači, bilo kakav neki vrlo nezgodno savijanje koje možete da izazovete, znači, postoji granica u kojima vi možete da izazivate deformaciju ovih mernih traka. Kada je pređete, nažalost, ta merna traka puca i vama je senzor nakon toga potpuno neupotrebljiv. Ono što bi trebalo raditi i što treba da znate, recimo, ako i kad budete merili sa bilo kojim senzorom, a evo primer i elektrogoniometra, on meri relativnu promenu ugla, što znači da vi njemu, kada uzmete senzor, morate da definišete gde je 0 stepeni ili 90 stepeni ili 180 stepeni. Kada to definišete, najčešće se elektrogoniometar postavlja na neku ravnu podlogu uz neki ravan deo i gde vi kažete, kliknete da sad je 0. Zašto vam ovo kažem? Pa ako se sećate, imali smo kalibraciju i primerenju napona, primerenju struje, primerenju otpornosti. I imamo takođe kalibraciju pri merenju sa različitim vrstama senzora, pogotovo kod senzora koji ne mere apsolutnu razliku. Znači, ovaj goniometar trenutno ne zna da li je on pod uglom 0 ili 2 stepena, ali ako ga vi postavite u položaj koji nazovete nultim, kao što je recimo kod ovog ispitanika kada stoji uspravno mirno, i ja sad za svaki od ovih goniometra kažem, e, ovo je nulti položaj, onda će on od tog definisanog nultog položaja da meri recimo uglove plus 20, minus 20, 20 stepeni i tako dalje. Okay. Pošto pored senzora koji su zasnovani na promeni otpornosti, postoje senzori koji su zasnovani na nekim drugim promenama veličine i mi smo na prethodnim predavanjima već pričali o senzorima koji menjaju, ne o senzorima, nego kako da se mere pasivni elementi u kolu, kao što su R, L i C. I sad smo došli do toga da mi možemo da koristimo kondenzator kao senzor i da konstruišemo senzor za merenje, recimo pomeraja na bazi kapacitivnosti. Ajmo prvo da vidimo šta zapravo predstavlja jedan najjednostavniji kapacitivni senzor. U donjem desnom uglu vam je data slika na kojoj možete da vidite da se najjednostavniji kondenzator, znači model kondenzatora koji mi predstavljamo, sastoji iz dve provodne ploče između kojih se nalazi dielektrik. I ono što mi možemo da kažemo, pošto je to forma
pločastog kondenzatora, da za njega važi relacija da je kapacitivnost ovog pločastog kondenzatora jednako epsilon nula, dielektrična konstanta vakuma, je li tako, puta epsilon r, relativna dielektrična konstanta dielektrika, puta s, što je površina provodnih ploča, i kroz d, razstojanje između njih. E sad, treba da razmišljate u praktičnom smeru. Imamo kondenzator, imamo načine da merimo njegovu kapacitivnost i da li on može nekako da nam posluži kao senzor. Sve ovo što vidite, ova četiri parametra, ja mogu da menjam. I kad god menjam neki od tih parametara, ja menjam kapacitivnost. I ja tako mogu da iskoristim moj uređaj da se meri promena kapacitivnosti koja može biti rezultat. Naprimer, promene površine S, promene rastojanje između provodnih ploča D, promena dielektrika epsilon R i razni drugi elementi. Ja sad najčešće se ovaj senzor koristi za merenje pomeraja i sad da vidimo kako. Zamislite, pošto se radi o pločastom kondenzatoru, na određenom rastojanju D se nalaze te dve ploče. Da to rastojanje širimo i skupljamo. I ovde dati primjer kada se te ploče pomeraju. Pa ako se ploče pomeraju i ako pogledate prethodnu relaciju, ako se D menja, menja se kapacitivnost. I ono što ste mogli da vidite obrnuto su srazmerni. Znači kada D raste, kapacitivnost pada i kada D pada, kapacitivnost raste. I negde je očekivana ovakva zavisnost. E sad, primetite da ova zavisnost nije linearna, što nije dobro. Ali šta je dobro? Šta je, na primjer, to što je interesantno? Ovo rastojanje mi smo merili beskontaktno. Znači, ja ništa novo nisam donela u moj kondenzator, ja sam njemu samo merila kapacitivnost i ove dve ploče se ne dodiruju. Nije potreban kontakt između njih. Potrebno je samo da se nalaze na različitom rastojanju. Okay? Šta je druga stvar koju možemo da uradimo? Možemo da menjamo površinu. Malo pre smo videli, ako se sećate, kada površina raste, raste kapacitivnost kondenzatora. E sad, malo je nezgodno menjati površinu kondenzatora, to bi značilo da moramo da uzmemo, recimo, da ga presečemo na pola ili polomimo neki deo kondenzatora i to se vrlo elegantno postiže. Jedan vrlo interesantan način, a to je smicanje ploča. Aktivni deo kondenzatora ima dve provodne ploče i između je dielektrik. Kada ovako smičete i pomerate te ploče, ono što možete da vidite jeste da se aktivna oblast menja. Znači, ta aktivna oblast postaje manja kada se ploče razmaknu i postaje veća kada su ploče, naravno, sasvim jedna ispod druge. E sad, ono što je zgodno kod ovakve konstrukcije senzora, vi dalje merite taj pomeraj beskontaktno i on linearno zavisi, pomeraj linearno zavisi od kapacitivnosti. Međutim, ono što je problem, neophodno je da prilikom ovog smicanja ploča ne promenite D. D bi trebalo da bude konstanta, zato što ako već hoćemo da koristimo ovu formulu i menjamo S, D bi trebalo da ostavimo konstantno. Naravno, u upotrebi su kapacitivni senzori sa tri i više provodnih ploča, pa onda vi imate kao dva redno vezana kondenzatora gde se jedan pomera, drugi ne pomera, druga ploča i tako dalje. Postoji niz realizacija, za merenje se koristi ili jednostavna RC kola o kojima smo već pričali, mogu da se koriste C i V konvertora i kakvih ima u LCR metrima, mogu da se koriste i mostovi, to smo imali priliku da vidimo na prethodnom predavanju. E sad, što se tiče samo kapacitivnih senzora, ja ću ovde dati jedan primer i tu završavamo sa prvim časom. Zamislite, pošto imamo kapacitivni senzor, njegova kapacitivnost, ovde izražena u pikofaradima, zavisi od rastojanja u milimetrima. I zamislite da merimo rastojanje tako što smo izmerili delta T1 i delta T2, vreme koje je potrebno, ako se sećate, da se napuna kondenzator u napuni od 10 do 90%, za neke dve pozicije provodnih ploča i ako imamo da je R jednako 1 megaohm, ako se sećate, ovo smo i na vežbama radili zadatak, ako ne isti ono sličan, gde RC metodu koristimo. Za delta T znamo da je jednako RC ln 9 i onda možemo da odradimo C1 i C2, pošto imamo delta T1, delta T2 i ovo R.
I onda možemo da vidimo kakva je promena u Pico Faradima. Pošto nam je proizvođač dao ovu karakteristiku, možemo na njoj vrlo jednostavno da nađemo gde se nalaze C1 0,0364 Pico Farada ili C2 0,1001 Pico Farad i onda odatle da pročitamo vrednosti, koliki je pomeraj, koliko je rastojanje između ploča. Pa je za ovu prvu vrednost, odnosno za drugu vrednost, rastojanje 22 mm, za drugu 38 mm. Ako je pitanje koliki je pomeraj, to je 16 mm, što se dobija u samom zadatku.